Čitavog života svi maštamo o tome. Hteli to da priznamo ili ne. Ali kada dođe taj trenutak, nikome nije sve jedno. E, ja sam istraumiran, majke. Ajde bre, ćemo reći sam. Neko voli ovako. A neko ovako. Bilo kako bilo, svi na kraju izgovore. Da, naravno. Da. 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 Da, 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 da. Nalazim se u najstarijoj evropskoj turističkoj destinaciji. Palma de Mallorca je glavni grad Majorke i inače glavni grad čitave autonomne pokrajine Balearska ostrva. Pored Majorke, arhipelagu pripadaju Menorka, Ibica, Formentera i brojna manja ostrva. Rimljani su osnovali Palma de Majorku i nekada je ona bila vojni logor. Danas je čuveno modensko letovalište, a ovde na Palmi je naš ovonedeljni mladoženja i započeo svoj život u Španiji, a kasnije se preselio tamo, severnije u Alkudiju, gde se upoznao i sa svojom budućom suprugom. Ona, višespratica tamo, je zapravo kruzer i neko će za par sati otputovati u svet. A ja ću otići da pronađu svoje ovonedeljne mladence, ali pre toga ću malo prošetati Palma de Mallorcom, da vidim što ovde ima zanimljivo i da uživam u suncu, u moru i u modernskom letovalištu. Moram da govorim tiho zato što ovde ne smem da se slika. Inače sam došla u ovaj kafić kapućino da popijem kafu, jer su se ovde princ i princeza iz Španije upoznali. A da vidimo kakva je i kafa. Kapućino sa malo više mleka i malo je duže mučen. Kraljevska kafa, a bome kraljevska i cena, 3 evra. Za mene je ovo Palma de Mallorca. Peščane plaže, bose noge, vetar u kosi i uživancija. Veliki pozdrav za sve gledaoce. Moja velika svadba. Pa daleko ova Alkudija. Rekli su mi da je mnogo bliže. Noge su mi otpale. Da ja stopiram, pa ako neko stane, stane. Inače će mi otpasti noge. Mislim da mi je sandala već pukla. Žena, baš bi mi stala. Ja ne bi. Stala je, stala je, stala je, stala je. Hola. Do you speak English? No. Parlez-vous français? No. Via Alcudia. Español? Via sí, Alcudia. Sí. Esto no funciona. Atrás. Nemam atrás. Pojma, ali verovatno nešto este treba pozadio. Okay. Okay, okay. Policija, multa. Aha, dobro je, bar ne moram da se vežujem. Donde esta l'hotel Sanvin? Sanvin, en el puerto de Alcudia. Sí. ¿Cuántos días te quedas? Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Cinco days. Pitana. O sea, valjda me to pitano, nemam pojma. Izgleda da je Alcudia veliko mesto. Donde esta Nadala casa? Nadal casa en Manacor. Él nació en Manacor. Da.
Nadal je na Manakoru rođen, to je ovde u blizini. De donde eres? Odakle sam? Yo soy de Belgrado, de Belgrado. Serbia. Serbia, Serbia. Sí. Djokovic, eh? Djokovic, sí. Muy bueno, pero Nadal mejor. Mejor que Djokovic, Nadal. Nisam najbolje razumela, ali čini mi se kaže da je Nadal bolji od Djokovića. Nema šanse. Samo sam rekla da je Đole bolji od Nadala, ne znam što mi ister ovde na sred ulici. O, okej, okej. Evo ga je hotel, konačno. A zašto sam tražila ovaj hotel? Pa zato što je ovde nekada mladoženje radio pre nego što se penzionisao i sigurno ću pre, kad pronađem hotel, naći adresu gde mladoženje živi. Inače, ako budem ja tražila polku di, naći ću nikada. E, ide mi dobro španski. Sad ću španskom da pričam na recepciji. Hola. Buenos dias. Thank you. Momento. Me puedo ayudar. Busco Aša Zoran. Ašani. Aša Zoran? Aha, in Serbia. What is it? Trabaja Kiasa de Montenimento. Ah, vale. Aha. Tendría que llamar a técnicos, pero no sé si está ahora. Ok. ¿Conoce usted Aša de Serbia? ¿Qué es esto que comete? Televisión. Moja velika svadba. Te me llame a recepción de princesa dándome número de Aša. Za 5 minuta ću dobiti njegov broj telefona i adresu. Ne znam da li će se javiti na telefon, ali zasigurno ćemo imati njegovu adresu, pa ću otići po mladoženju. Muchas gracias. Muchas. I said in Polish. Lep hotel, nema šta, ljubazno osoblje. A naš mladoženje je radio baš u tom hotelu, pa duži niz godina, čini mi se, i to na više radnih mesta. Radio je kao housemajstor, radio je kao baštovan, održavao im je bazene. Onda je otišao u penziju, invalidsko, jer je pao sa krova dok je nešto radio, povredio kičmu, a sad je sve okej. Ono što je neobično u ovoj ljubavnoj priči koju ćemo vam ispričati je to što su se naši ovonedeljni mladenci upoznali baš ovde u Alkudiji, u Španiji, a mlada iz Brazila, a mladoženja iz Blaca iz Srbije. Da vidimo kako to izgleda, taj spoj. Meni ne spojevo na prvi pogled. Ne vidim nigde brojeve da pišu. Opet sam se izgledao. Hola! Ima li ovde nekog za udaju i za ženitbu? O da, ima. Zdravo. Leni? Tako si. Leni? Ja sam Leni, a zove si Harlene, ne Serbija, Jarlene. Prezimi do Santo Silva, kao žve Brazilka. Dva put ljubi, a ćemo mi u Srbiji tri put. Mi ćemo srpski, zašto ne? Mladoženja. Zoran Ašanin, budući mladoženj. Niste mi iznenađeni, moram da sam vam javili sa recepcije. Je li bilo, je li bilo komplikovano? Ma ništa nije bilo komplikovano, meni nešto komplikovano, ma nema šanse. Kako ti to izgleda buduće mladoženja i ko te natera na sve to crni čoveč? Pa, kao kroz neku šalu, kroz nešto, bilo je neko moje obećanje, ne razmišljajući da to... da može stvarno da dođe do tog. Ali eto, došlo je. Hoćeš odmah da ti pokažem kuću kakva je? Odmah, hoću. Volim da se pohvalim, jer tri godine sam tražio neku praznu, napuštenu kuću da bi uradio ja. Čekaj, ovo je bila neka stara kuća pa koju si nije adaptirao? Bila je napuštena i sve što je urađeno, uradio sam ja. Tih napuštenih kuća kao što sam ja tražio je mnogo, ali nađi gazdu. Jel ima ljudi koji imaju mnogo imanja, mnogo kuća. Ali se dešavalo da je vlasnik mrtav, da je nemoguće naći rodbinu, papiri nisu sređeni. Našao sam vlasnika, uspio sam da ga ubedim da sam ja u stanju da uradim reformu, da se sve to sredi. Čekaj, ti si ovo iznajmio, tako? To nije tvoje? Ne, prvo sam sa gazdom razgovarao, on
on je dao, reforma je izašla baš mnogo. A i on je na kraju bio srećan jer je imao problema sa skitnicama, sa beskućnicima koji su iskorišćavali tu kuću kao prenoćište. Komšije su se plašile od njih, zvali su policiju, policija je tražila njega i u jednom momentu svi su bili srećni. I vlasnik kuće i komšije kad su videli da ulazi familija, dva sina i bivša supruga. Promaj duvaju ovdje, šta? Upravo je to stil gradnje sa vratima iza i ispred kuće da bi bilo promaje. Vidi Srbina koji se ne plaši promaje. I tuširanje hladnom vodom. Bravo. Šta se dogodilo sa tvojom bivšom suprugom? Ona je preminula od tumora. Znači malo ona je čudno bilo. Imala pre par godina, pa se to sredilo. 13 godina je bila razlika između prvog slučaja i drugog. I jao, i limun! Kad je neko sa sela i na Majorci ostaje se ja. Dobro je, šta? Imaš paradajz! Sa time ja moram da se pohvalim. Čekaj da prođem s druge strane da vidim šta si sve posadio. Vi ste prekinuli tu vanbračnu zajednicu koliko vremena pre njene smrti? Pa nekih godinu dana. I nekih godinu dana pre nego što je se njoj povratila bolest. Uh-huh. A što ste raskinuli? Glavni razlog je bio jer mislim da ona nikad nije mogla da se prilagodi tom životu ovde. I tom kapitalističkom načinu života i rada i svega toga. Kako je izgledao tvoj život tih godinu dana kada si napustio kuću, odnosno kada si prepustio ženi kuću, kada si se ocelio? Muškarac po savremenim svjetskim, evropskim i svjetskim zakonima nema nikakva prava. Pa muškarčevo ti... pravo je samo da izađe iz kuće. Jesi ti europejac ili si... Pa jesam, jer sam izašao iz kuće. Dobro, a to je bila kuća koju ste rentali ili... Ne, upravo iz ta. Iz ove kuće si izašao? Da, upravo ta. I ostavio ženu? Da. Sa decom? Da, ostavio, ali ostao u super odnosima, da ne bi bilo problema i sve to. A gde si živeo? U hotelu gde radim. Paprika, paradajz? Da, imate. A kaže mi, ja sam radiš ili ti i Leni pomaže? Ma i Leni kakvi voli ona se. Odakle si Leni? Iz kog mesta i koliko je to mesto? Yo nací en Anápolis, de Brasil. Luego me fui a vivir en Marabada, Pará. Tenemos 28 millones de habitantes. Mis padres se separaron cuando yo tenía 11 años. Entonces mi hermano, cuando mis padres se separaron, tenía 8. Solo éramos nosotros dos. Y luego los otros dos... Yo tenía 18 años, entonces ya no crecimos juntos. Somos 5 hermanos conmigo. Inače sve je ekološki. Ekološki, neprskano. Neprskano, dobro. Nema veštačkih. A ili ima komšiluk baštu ili kad malo provire čude se? Nema. Niko nema? Nema baštu. Pa dobro, možda je ilegalna bašta, a ta kad je na Majorci gotovo legalna i marihuana. Da je smešno. Jer si posadio marihuanu ovdje. Ne. I da jesi, nisi. Kako je na tebe uticao razvod roditelja? Fue muy duro. Porque mi padre para mí siempre ha sido mi espejo. Y no estar en casa, pues... Me he derivado, he perdido el año de la escuela, tuve que cambiarme de sitio. Mi madre pasó muy mal. Buon primo della visita, visi. Ćao. Sportu, ja sam Irena. Stefan. Drago mi je. Moram da treniraš klikere. Basket? Basket. A? Da radiš profesionalno? Pa dobro, profesionalno ne plaćaju. Kriza. Kriza? Kako si tako porasto, čovječe? Kao izuzetan sportski talenat, bio u sportskom internatu pod pokroviteljstvom kraljevske porodice i vlade ostrva. Tamo je i Rafael Nadal, tenista, bio jednu godinu isto. Međutim, stvari su se izdešavale pozitivne i negativne, tako da sad nije iskoristio taj svoj talenat i sve te godine trenira. U momentu radi, pošto je sezona, radi na plaži. Tvoja supruga 9 godina je starija od nje. Kako su onda oni nju prihvatili? Je li je gledaju onako kao maćehu ili kao drugaricu?
Pa dobro, pošto su oni, pošto oni znaju i znaju isto moje istorije, sve to iznenadili su se. Mislim da ipak bilo je momenta kad je ona ispoštovala, kad je ona mene maksimalno ispoštovala i mislim da i oni to poštuju. Kada? Pa u momentu kad sam ja imao prelom kičme. Kad sam sliđio oko krov, tu igram na tome i okliznule se merdevine. Ja pao preko merdevina i... Bilo na presnuće, 4 pršljena i dva rebra. Međutim, između tih pršljena iskidan je neki živac, tako da jedan deo mišića oko desne karlice je mrtav. I u tom trenutku, posle nekog vremena, kako su mišići mrtvi, opuštanje stomaka na toj desnoj strani. A kako si dobio tu penziju invalidsku kad si radio na svoje kući? Nisi zadobio povredu na poslu? Pa zbog nesposobnosti povratka na poslu. Kad sam se osetio ono pravo, ja sam tražio da radim. I u tom slučaju lekar ima ogromnu odgovornost. Jer je trebao neko da potpiše odobrenje. Onda niko nije imao hrabrosti da mi potpiše. Čekaj, ti si sa koliko godina radnog staža onda otišao u invalidsku? Ovde, sa nepunih 6 zvanično ovde. Dobro je bilo što sam zadnji godina bio u hoteli, onda me plaćaju prema proseku primanja u tom hotelu. I na taj način svi su oprali ruke, niko nema nikakvu odgovornost i jedino što su mene stavili bez posla. Zašto si i kada došao u Španiju? Zemlju sam napustio jer sam bio opozicija, ali opozicija to talna. Meni se nije sviđalo što se naša stara Jugoslavija srušila. O kojoj godini pričamo? To, pa od početka opozicije sam bio od 1991. godine. Moja ideja je bila da samo deci omogućim sve ono što sam ja imao lepo u tom detinjstvu i u toj mladosti. Da ne slušaju svaki dan o krizi, o besparici, o nezaposlenosti, o svim tim stvarima. U Španiju sam došao 2001. A pre toga sam bio neki nepunih godinu dana u Italiji. Gde ima građevine, gde ima izgradnje, to ima i para, to ima i posla. Hej! Loš. Može da se uda. Kako si se upoznala i kada sa Ašom? Hace dos años y pico, yo empecé a trabajar en el hotel después que conseguí mis papeles españoles. Estaba trabajando, ni mi primer día de trabajo, ni mi trabajo nuevo. Y me vino, se acercó como a todas las chicas, nos ofreció algo de refresco para beber. Yo lo miré y me he dicho, oh, ya sé dónde va, no lo quiero. ¿Znao si da iz Brazila? Nisam, ne, u startu nisam, jednostavno bila je neka nova faca tamo. Bila stidljiva? Pa na neki način jeste, a isto i ona je pre toga imala, šta ja znam, neka nepretna iskustva, sve to i verovatno je bilo u nekom periodu neka pauza. Mi hijo murió i luego después no sabía muy bien qué hacer porque mis padres se separaron, no podía seguir estudiando porque la escuela era muy cara. Tenía una amiga aquí que me llamó a venir a trabajar, a pensar un poco, es que no puedo. Para mí fue más difícil llegar a España porque nunca había salido de casa, de estar cerca de mi familia para venir a un sitio en que no hablaba el idioma. Tuve que vivir con 12 personas en una casa, a las cuales no conocía a nadie, a no ser como amigos de fiesta, de decir hola y adiós. Trabajar de limpieza, nunca había trabajado, siempre he trabajado de administración. Y fue más una de la que he superado. En un mes tenía que hablar y eso. No puedo. ¿Y cuánto dete bilo cuando he preminuo? No, el niño murió dormido. Tenía 3 meses y 20 días. Cuando hicimos la autopsia, los médicos no saben de qué se murió. Yo creo que el cambio que tuve yo cambió toda mi vida. Si no hubiera pasado, seguramente estaría en mi pueblo, trabajando con mi padre, con mi hijo o mis hijos. No. ¿Y
Kakav je život stranaca u Španiji? Kad kažem stranaca, mislim konkretno i na Srbe. Moje mišljenje, ko hoće da radi, da nije problem bilo gde. I eto, samo jezici. Nikakvo znanje drugo nije potrebno. Govorite srpski? Bravo, dobar kako dan. Ste? Pa dobro sam, vi kako ste? Odlično, dakle ste ovde vi? Ovde je dobro. Ovde je fenomenalno. Ja sam iz Bugarske, ali moja majka je rođena u Sudolicu, napolovin Bugari, napolovin Srbin. Jel zato tako? Ovo pričam. Super, a ovde sam mnogo godine. Radite ovde? Čime se bavite? Slike prodajem. Pa kako ide biznis ovde? Pa jel kupuju ovi turisti? Će da kupuju, ali znaš, tek u Evropu je kriza došla. Aha. A pomalo kupuju. Čekajte, jel stigla kriza i ovde čak? Stigla je svudavno, u Grečka, svudav je stigla. Isto takođe, Španci to neće da kažu javno, ali isto, oni su i rasisti i tu je podeljenost zbog religije. I onda normalno da oni nikad ne mogu da prihvate nekog crnca ili nekog muslimana ili šta ja znam. Tako da u tom slučaju mi se provlačimo super. Brzo ukapiramo jezik. Španski nam je jednostavan jer možemo sa našim akcentom da pričamo i smatraju nas kao da smo meštani. Jer ne vide razliku. Izgledamo slično, znamo da radimo. Jer zamisli ako im dođe crnak iz Afrike, ne zna radi ništa. Ili nikad ništa nije ni radio. Sad idemo u jedan engleski bar gde jedan naš Srbin svira u bendu njihovom. On je tamo basista. Lani, je li ti voliš muziku, pošto vidim da imaš tatu violinskog ključa? Da, voliš da pevaš ili sviraš? Pesma i hoću pesma. Da? Kantar. Da, kantar. Šta voli da peva, kaži mi? Sve. Sve? Sve. I špansku, i englesku, i tako. Šta je bilo mnogo? Ne, nema nas puno, šta ti je samo 3 miliona. Stiljiva je, mnogo je stiljiva. Por cámara. Digo que... ¿Y? ¿Cómo estáis? Chao. Chao, Goran. Irene, drago mi je. Iznenađenje za tebe. Chao, ženimo ga. Stvarno. Istina je nije nije. Stvarno. Stvarno. Kaži mi odakle si iz Srbije. Sente. Oh, fino. I ovde si koliko dugo? 10 godina. Koliko ga dugo poznaš? Druga godina. Gde ste se upoznali? Ček da prođemo ovde. Tu, tamo. Tamo? Šta je radio tamo? Ja radim tamo, a on tu dođe pa popije pivo. Pa za sve ove godine meni je prijatno ovde jer sam prihvaćen malte ne kao meštanin. Sa svim poslovima koji sam radio u tom malom mestu znam sve ljude. Nije bitno da li on čisti ulice, radi na benzinskoj pumpi, radi u opštini ili u policiji, otvorena su ti vrata. Hola, Serbia! Ovo su članovi benda. A kako si se priključio? Kako si postao član? Bend je tražio basistu koji će doći ovde da svira na godinu dana na ugovor i niko nije hteo, ja sam prihvatio. Podrazumeva se, jer sam radio kući za 200 eura mesečno ovde, radim za... Pa više, radim sat vremena dnevno. To ti je super. Jel imaš neku tezgu za mene kao pratiće vokal ili nešto na Peščanoj plaži? Pa može! Nešto ćemo iskombinovati, ovde svako radi sat vremena dnevno. Serbia! Yay!
Rekao si da si dobro prihvaćen u Španiji, a da li postoje neki stranci koji nisu dobro prihvaćeni? Nemci, Englezi ili bilo ko gotovo da ne pričaju španski, ne pričaju kastiljano. Jer su godinama ulazili stranci, perući svoje crne pare, kupili su ogroman deo Majorke i činjenica da su Nemci svoje crne pare godinama prali kupovinom nekretnina, kupovinom imanja i kuća ovde i osjećali su se superiornim, ar arogantnim, smatrajući da je to njihovo i da nije potrebno da uče jezik meštana. Čak što više u Nemačkoj se priča da je Majorka 17. Nemačka pokrajina. Sve strance, te koji dolaze sa severa Evrope, zovu giri. Čak što više ne žele ni da ih razlikuju, da li su Nemci, Englezi ili Šveđani, šta ja znam, svi su giri. Termino que se empezó a usar hace quizá 25 años. Potpuno nova reč koja se koristi možda neki 25 godina. Kad su počeli masovno da kupuju posede na Majorci. I normalno zbog iste te stvari, ti stari Marikinci, stari meštani ovde, nisu hteli da nauče te jezike. Najbolji prijatelj je na mom bivšem radnom mestu. Inače je iz Andalusije, najbolji deo Španije. Ljudi su mnogo slični nama tamo, na našem Balkanskom poluostravu. I ahora yo digo, para mí no importa en la vida llevar la misma sangre de hermano. Para mí, más como un gran hermano. No importa llevar la sangre aquí medida, para mí es un gran hermano, compañero de trabajo, para mí, chapó. ¿Koje su sličnosti nas i Španaca? Pa, činjenice, da, baš je to, ja mislim da je to čitava ta zona mediteranska, čitava ta jug Evrope, da smo vrlo slični prema odnosu prema radu, s tim što svi oni vole da odu u kafanu i šta ja znam. Normalno, uvek se priča o korupciji, o lopovluku, o svim tim stvarima. Kako te casaste i kako era tu vida de antes aquí en Mallorca? Bueno, mi vida ha sido... Pero de verdad, todo. Mi vida ha sido muy loca. Yo he sido muy jorguista, 16 años, fiesta, alcohol, drogas y todo. Sí. Llegan momentos malos de tu vida, pero siempre tienes que ir para adelante y pensar que hay amigos que para mí lo más importante es eso. Mejor que hermanos. FIFA, aplauso. Noto cada usted con Durán Durán. Where's the Taylor boys? Es una broma, usted tocaba en Human League. No. Yeah? No. Yeah? That was Jack. He used to play with us. A guy used to play with us in the game league. That's it. Play along. Play along. Play along. I can get sued, you know. Play along. Malo je drugačije izgledao. Malo je drugačije. You used to look a bit younger. When I was younger, little, yeah. Little. we like Serbia. Thank you very much. Welcome, nice to meet Serbia. Nije baš cik zore, ali sam poranila i došla ovde na plažu da zateknem Zorana u njegovom jutarnjem plivanju. Zoki! Ašo! Stigla sam! Ajde plivaj, čekam te, uživaj! Aša svakog jutra dolazi na ovu divlju plažu, kažu da mu je doktor to prepisao zbog rekreacije, zbog kičme koju je povredio. Kaže mi, jesi redovno plivao i do povrede kičme ili je sad ovo neki vid terapije? Pa da, ali ranije je bilo baš radi bavljenja sportom, a sad jedini sport koji su mi
navodno dozvolili je plivanje. Aha. Bez ikakvog rizika za... Ajde, plivaj, plivaj, nemamo ceo dan. Aša mi je rekao da je ovo divlja plaža i da za ovu plažu turisti ne znaju, ali Leni je rekla da si ti bio... Dvojicu kvajkule prema Šveđanji. Kruže oko Dušeka. A šo ti reči da je prazna plaža, da je divlja? Odakle ovi ljudi? Pa ne znam, baš su mi iznenadi. Samo da znaš da ću da kažem obično Leni si. Da si izigravo ajkulu. Nemoj nikako. A zašto je ljubomorna? Šta, iz Južne Amerike. Pa ljubomorne su, gore su tri puta od ozo svih naših. Bolesno su ljubomorne. I gde baš nalet ova na Dušeku? Ajmo. Ne planiram. A ima planiranih, ha? Ma nemoj Leni da čuje ni za ovo da je bila. Misli će da ja svaki dan organizujem to nešto. Pa znaš šta, sumnjiv ti, prvo si mi rekao da divlja plaža. Nema žive duše, a ono sve ženski u toplac. A te strah malo od braka? Pa boga mi jeste. Pa zbog čega? Pa otku znam šta koju dosadim jedan dan. I u svakom slučaju, posle joj staje ta moja neka penzija i ona mene jednu trenutka ono čisti. Gde me sad vodiš? Šta ćeš da mi pokažeš? Ovo neka la fiesta bila. Da. Prostor koji opština besplatno iznajmljuje za proslave i za sve te stvari. Normalno obaveza. Ko što nismo pravili ovde svadbu kad dobijemo za dž prostor? Jer tamo znam običaje, znam sve šta i kako je. A i njoj se Srbije zasviđala. Nemoguće je muziku postaviti unutra. Zbog buke, zbog svega toga. Onda u tom slučaju bi moralo da budem da je krajem oktobra ili u novembru. Znamo da u Srbiji proslava svadbe traje u nekim mestima od jutra do sutra. Kakav je običaj ovde na Majorci? En España es como más corto, más concentrado. Hacen una misa y después comen juntos. I a lo mejor son 3 horas o 4. Samo tako. Jel nije zna se koliko dugo traje ručak ili večera. Pa da, sve se servira. Sad je meni sve više jasno. Da, zbog čega mi pravimo svadbu u Srbiji. Ipak je bolje u Srbiji. También en referente a la comida, aquí parece que lo más importante en España es la comida. Y en Serbia la comida es importante, pero el bailar también es muy importante. Y la gente baila mientras come, tal, esto es muy diferente. ¿Sabes da moraš da me vodiš? Gledala sam u Seranovim kako seckaju onu šunku onako. Da, hoću to da osetim. I ima njihovi barova gde je ta šunka obešena na plafonu. Ide mi vodite na usta. Vente pronto a ver el mar. I tu envije una postal, ja sabija que aquel día era el final. Znači, poenta je i u debljini. Si, diferente. Gracias mucho. Salud. Udlam, pogledaj mi sad, vidi tu su slike te, sedam lepih lica, to je... Evo, dolazimo na ručak u restoranu, tu čeka Leni i moj mlađi sin. Ali mi malo kasnimo, jer oni imaju naviku ručka između 1 i 3. Oni ili Španci uopšte? Pa, Španci. Od kada? Njima je pauza od 1 do 3, u tom periodu je normalno vreme ručka. Sad je oko 4, da li će biti nešto? Pa, ne znam. Nadam se da će nas primiti. Malo smo zakasnili, moj sin nema vremena više. Sa tri buđe minuta. Pa ličiš bre na tatu. On je... Ti si nas čekao pa si... Tatin sam valjao. Pa jesi, tatin si definitivno, vidi se. Super. Kaži mi gde radiš? U Akudinu, sam im, u hotelu. A u hotelu, pa dobro. Da, da. Ajde te mi ne zadržavamo. Ajde. Isti ti čoveč. A gde ti drugi sin? Drugi sin radi, a isto završava tek u 6 uveče. Pa rade, rade. E, tipično, kapitalizam. Tu je Leni, našli smo je. Dobro nas čekaš. Poštovanje. Irena. Ricardo, drago mi je. Hola. Sotra se konosemo. Ricardo, gde ste naučili srpski? Pa tamo, u Srbiji. Kako ste se i kada upoznali sa Zoranom? Cuando, no lo sé exactamente, pero hace más o menos un año, creo, no estoy seguro. Aquí en el restaurante. No, quizá la cara
que se me quedó un poco a mí cuando me dice Dobrodan. Y yo no esperaba que me hablaran en serbio. Ova compañía ima jedan hotel. Aha. En Serbia u Vršac. No. Lepo je hotel. Dobro radi. I lepo je Vršac i lepo je Serbija. Da li se ovde konzumira nacionalna španska kuhinja? Naravno, španska i mallorquinska. Ti da omelet sa krompirom. To je tortilla española. Kako dobro zvuči. Musaka. Musaka. Musaka, pa to nema meso to. Tamo u Vršcu praktikujete špansku kuhinju i kuhinju sa Majorke. Ponekad. Da li ste nekada bili na jednoj srpskoj svadbi u Srbiji? En muchas, porque en el hotel se hacen muchas. También he estado como invitado y he bailado corlo. ¿Y gde ste se bolje proveli, na svadbi u Srbiji ili u Španiji? Serbia. En Serbia, bailando corlo. To je pasulj? Oh, kao fino. I tamo. Do, fino, samo sa graškom i čini mi se boranijom. Šta su rekli Srbije, su zadovoljni vašom kuhinjom? Jeste, ali ja sam zadovoljno sa srpska kuhinja. Da li je majonez zaista sa Majorke? Sa Menorka. Jel jeste? Sa Menorka. Zato je svuda postoji ovaj majonez u svim vašim jelima. Pa u cijelu svet ima majoneza sad. S tim što ovde njihov tipičan majonez prave s ukusom belog luka. A dobro, to sam juče konzumirala. I zove se alioli. Alioli. Sad ću da vam kažem šta je ovo. Ima kupus. Slada kupus. Držite me podalje od ovog stola. Ne? Jeste razumeli? Si. Comprendo. Si. Sad ne znam je li ona prirodna plavuša ili ufarbana. Evo je... Kakva je u stvari kultura ručka ovde u Španiji? En Serbia se puede comer todo el día. A mí me extrañó cuando estuve allí porque estaba un poco perdido. No sabía si comían o cenaban. Aquí el desayuno es un poco libre. Cada uno va un poco a su ritmo. Pero la comida es siempre entre la una y las tres. En verano a lo mejor hasta las 4, alargando un poco más, y la cena suele ser entre las 8 y las 10 de la noche. Por la tarde las cocinas están cerradas y por la mañana las cocinas están cerradas. No es como en Serbia, que siempre está abierto. Kako se na španskom kaže posle jela treba spavati, pošto je to običaj, čula sam. A zapamtila sam samo ono što mi odgovara u Španiji. To je obaveza deo dana, sijesta. Sijesta. Znači kad se dobro najedemo, sijesta, posle ručka, koliko traje? Ali ne mnogo, neki pola sata je. Dobro. Manje više. Videla sam da je Leni popila kaficu sa rumom, je li to isto neka tradicija ovde ili... Nije, ne mora da bude rum, može da bude bilo koje piće žestoko. Znači popiješ kafu s rumom i odeš malo da odmoriš. I odeš sijesta. I sijesta i onda tek ko radi, radi, ko ne radi, neka nastavi sa uživanjem. Da. Super je. Kao čaj sa rumom, koji malo vuče na opranu šoljicu od kafe. E, da, dok su kafe. Može mi kafa ovde jako. Koji su planovi tvoji, Leni? Da li ćete ostati u Španiji ili ćete se vratiti u Srbiju, odnosno da ćeš je dovesti u Srbiju? Za sad zbog papira i dokumenta je otprilike neki 6 meseci ovde, 6 tamo. Jer ja moram da odpoštujem njihov zakon i da budem tu najmanje 6 meseci zbog penzije. Šta si rekla, Leni? Ti bi želala da dođe princ na belom konju po tebe da te izvede kad obučeš venčanicu? Da, ja hoću. Hoće li se vas dvoje venčati u crkvi? Hoće biti crkveno venčanje? Da, naravno. Ali pre toga će mora da se krsti, jer je ona katoličke vere. U Srbiji? Pa tamo, da. Pa tamo u Blacu, isto. Lepo. Me gustaría una boda en el campo. Toda la decoración en blanco, con muchas flores naturales. Que mi novio llegase un caballo, yo y una mujer. Mi padre entrando conmigo a la iglesia. Mucha música, mucha orquesta, mucha comida, mucha bebida, muchos niños corriendo de un lado al otro. Muchos fuegos de artificio. Da, to je verovatno ona ideja, princ na belom konju. Ja mislim da u ovom slučaju ona dobija samo konja, a princ... Izgleda mi da ovde nekog nije razumio. Pa ja uopšte ne znam da jašem konja. Šta hoćeš ti da ostaneš bez muža istog dana?
Da. To je, nema problem. Sigurno imam mnogo prijatelja iz Kanon, to je prijatelje su tu. Pritin si izgubio negde u putu. Te pitam dok Lenin da je dođe, je li ti frk? Ma kako, kako nije u životu, nisam jesao konja. Videla sam da tek od 25. jula ovde postoji korida. Oboje volite lov, to znači da u koridi uživate. Da, da. Pošto i otac ima ogromno imanje, gde ima jezero, gde ima sve te stvari, obećanje je da idem u lov. I normalno, probaćemo zmije, krokodila. To je nešto sasvim drugačije. Ninguna. Šta ti misliš o tome? Šta mislite uopšte o toj koridi, o ranjavanju životinja? Jeste za ili ne? Kad smo već pričali o drogama, možemo i o ovome. Ma, korida je pravi spektakl. Ali nije isto vidjeti koridu na televiziji i vidjeti koridu ispred nosa. Jer super onako u prvom redu biti. Ma, da. Da gledaš. I stvarno je. Reci mi samo, su to readori stvarno onako u stručiću mrš. Jesu. Jel jesu? Stvarno jesu. I stvarno imaju pokret elegantne, ali sve se to mnogo bolje vidi kad je ispred nosa nego na televiziji. Prvi to reador je bio vrlo loš. Vidjet ćemo sad sa drugim kako će biti. Tvoj najstariji sin ima koliko godina? On sad 21, 22. Čime se oni bave, s kim se zabavljaju, da li imaju planove da se ožene i ostanu u Španiji? Da. Ćao! Bravo! Jel nam se stidiš da planiš šta radimo? Sine! A šta ti je posao? Posao ti je gledaš ove zgodne cice čitav dan na talasima. Pa ga nije devojka tu da. Jel da? Ne može. Ne može. Jednostavno za mene je to malo strano, ali to je uopšte mentalitet ovde ili možda uopšte čitavih generacija tih. Oni već sa 18-19 godina imaju ozbiljne devojke, ulaze u zajednički život, vezuju se, previše se. Vezuju. Uopšte mi nije jasno to. Nisam na plaćenom godišnjem odmoru, ovde sam da radim, ali nadam se da ću malo i uživati sa našim mladencima. Peščane plaže, bose noge, vetar u kosi i uživancija. Uživali smo u suncu, uživali malo u moru, sad moramo da se vratimo u stvarnost. Tako, idemo dalje. Koliko znaš o njenoj porodici, da li si se upoznao sa nekim od njih? Pa nisam još uvek. Mi familija je muy pobre, pero mi padre, como ya he dicho antes, es mi espejo, porque mi padre era camionero. Vivíamos en una casa muy, muy pequeña, que no teníamos ni sanidad, casi nada. Mi padre era campesino. Como mi abuelo trabajaba, para estudiar tenía que caminar 5 kilómetros para ir a la escuela. Mi padre solo tenía el primario, no tenía mucho estudio. Luego conoció a esta mujer que está con él hoy, que le abrió muchas puertas porque ella también es muy inteligente. Batallaron duro, compraron una cejalería de madera, empezaron poco a poco y puedo decir que hoy mi familia tiene una clase media alta. En Brasil es todo súper. Super ono što se priča, ta zabranjena seča i sve to još uvek sa korupcijom sve se to radi. Ašop, juče smo ti i ja u Palmi započeli priču o legalizaciji droga, marihuane. Zapravo o tome smo pričali. Rekao ti mi da postoje ti crnački i ciganski kvartovi. Kakvi su kvartovi? Po čemu se recimo razlikuje od naše cigan mala u Srbiji? Pa ne razlikuju se mnogo, mada. Mada ne žive u straćarama kao tamo, ali inače su po naravi isti. Ne rade nikakav pravi posao, takođe se zna da oni valjaju najviše droge na ostrvu. Stvarno? Da, to im je još jedna od delatnosti. Dobro, a kaže mi, je li ovde legalizovana droga ili nije?
Jače droge nisu, u stvari nije ni marihuana, ali su toliko meri ko koristi da gledaju kroz prste. Znači zabranjeno, ali sve je u skladu sa turistima i uživanjima. Baš to. U Alkudi postoji jedno super interesantno mesto vezano za to. Pa da, to je prva prodavnica ovde u okolini i tog čoveka lično znam jer je ranije imao restoran. I međutim, zatvorio restoran, otvorio je tu radnju i sa tim radi. Legalno prodaje seme i sve prateće stvari. To je substancija. Substancija je de smoking. Koja neutrališe miris marihuane u ustima. Alkohol, no. I policija ne može da prepozna. Da pomiriše malo. Ti i Aša planirate vašu zajedničku decu. Bueno, sí, tenemos planes. Un poco difícil, pero... Ganas tenemos muchas, difícil hacerlos. Zašto tako teško ide? Cuando tú pierdes un hijo, luego es después montarte de nuevo. Yo tengo que hacer tratamientos para embarazarme, pero no puedo olvidar que he perdido un hijo. Eso es difícil. Hoćemo kad stignemo u Srbiju tražiti kočiju koja će nas provoziti. Ja hoću to. Zašto velik, većanica velika? Ne, idemo zajedno sa ovim. Ja neću da jašem bre. Noć, više nema ni ljudi, tek poneko koji je zalutao ovde još na plaži. I mi subiramo utiske uz sangriju, uz ceđenu pomoranđu. Vidim da ste umorni. Nisam te uopšte pitala da li ćeš uzeti njegovo prezime. Pa, posle firmo, svadba, samo prezime. Samo. Pa zašto moj prezime veliko? Uzima tvoje prezime i ono njeno dugo izbacuje. Da, sve, sve. Hoće samo jedno prezime moje. A koje su prednosti Mane toga što si Brazilka u Španiji i što naravno ćeš biti Brazilka jednog dana i u Srbiji? Ja imam malo godina i živim mnogo i mnogo lepo. I loše zašto Srbija muški mnogo mašista. Žena ne može priča ništa, žena ne može... Što je rekla da je muškarac fašista ili mi si učinila? To je nije dobro. Kakav je to u Srbiji, a kakav je ovde u Španiji? Ima pesma, želi ko sam artiči, zove Stari Lav. To je pesma onda. Kolika je razlika u godinama između tebe i Aše? O, muća. 16 años. Da li je to nekada predstavljalo problem? Sí, a veces nos peleamos, porque él dice que soy muy niña y yo le digo que muy viejo. Cuando él toma mucho aguardiente, yo siempre le digo, hueles como mi abuelo. En momentos es muy impulsivo. Falio y todo el vivo de experiencia que tengo yo.
previše je opterećena sa ljudima oko sebe, ko misli, šta misli, kako misli i sve te stvari. Da. Kad ga više voliš, u Srbiji ili u Španiji? Srbija tamo samo ja i on. I ko prijatelje žon voli. Tu imamo sve. Mnogo radi, mnogo problem, imamo sve. On mnogo dobro, moj dušo, kad tamo se. Znači, više se dopadeš kad si u Srbiji? Da. Ja ne znam zašto imam utisak, ali da sve naginje na Srbiju, sve nam je bolje. Lepše nam odelo, venčanice su nam bolje, sve nam je bolje, a opet ostajemo ovde u Španiji. Pa imat ćemo mogućnost da budemo pola vremena tamo, pola ovde. Vi ste bili odlični domaćini, a nadam se da ćete biti još bolji u Blacu. U Blacu. Možete slobodno da vaše piće ponesete i da se uputite do plaže. Ja ću ostati ovde i neću više smetati. Uživajte sami u sebi. Ne, ovo nije kraj. Vidimo se u Srbiji. Vidi ga kakav je. Ko lepa brena. No, Tomi. Pa malo hlad. Samo da ulazim.